I dođite bre majka malo češće bre, pa šta ima da mi se najavljuješ bre, znaš da sam, pustiš mi poruku kad si ispred, kažeš tu sam i dođeš, aman. Oću sine, ljubite majka, nego znaš da me boli ova desna noga, znaš da mi se umrsili ovi živci, ne mogu da kročim napolje, autobus ne ide često sad po ovoj vrućini, deću sine. A i tvoj otac stalno po novom selu, ne može da me odveze. I uzmi, molim te, pojedite u numu saku dok je vruće, mnogo vam lepo ovo. Ovaj ormar mi se mnogo sviđa, ovo što možeš da staviš mnogo, nije samo patike i stvari, nego možeš i kofere, a Dragana, i mi ovo da stavimo u hodnik, ma de, njega sam terala sine, onu roletnu, mesec dana neće čaj da popravi. Da putaš bre bez veze nešto, Slavica, pusti je bre Nikola priča gluposti, roletna sa njoj treba, ti roletnu bre, pa šta ti dižeš roletnu, će ti svira neki put prozor serenadu, pusti je bre, nego Nikola bre, što ne kupiš bre u kašiku bre za cipele, znaš da ne mogu da se savijem da zavežem pertle. Ja ću ti kupim javno pijac 200 dinara, majka mu stara. Dobro bre, čale ću da kupim bre, pusti sad to. Jel imaš rakiju? Pa nemam, popili smo sve prošlu subotu. A što mi nisi rekao ti donesi? I ovaj ti ovo krivo ovako napravio. Rekao sam ti da me pozoveš jedan čoveka, to će da završi bre, da ti to zadiktuje. Dragane, stavi detetu u taj ormar, će da polomiš detetu cipelarnik. Joj, izvini sine, molim te, ne znam šta me, ma ne, ti znaš da on nije za nigde. Izvini, molim te sine. Ajde, polazi Dragane kući. Hvala kume, brate, što ste bili, brate. One pare, vraćam ti u subotu ti vraćam. Treba da mi legnu, brate, naš, brate, topila, brate. Izvini, molim te, za noć sinoć. Izvini, molim te, brate. Kume, bre, našli smo, bre, šta ti, nemoj se sikiraš uopšte, bre, slobodno me zovi kako ti treba, bre, da mi treba, rekao bi ti, ženi ti, nego slušaj, kupio sam kola, rekao sam ženi 5.000, ako te pita, kaži 5. Razumiješ, ću ti, evo ide, 5.000 na platu, ću ti pričam, ajde. Ajde, idemo.